zadovoljstvo mi je da pozdravim pre svega naše drage učenike, njihove roditelje i predstavnike medija. I da vam čestitam pre svega učenicima i kolegama dan škole. Zahvalila bih se svima vama koji ste se odazvali na nagradni temat za literarne i likovne radove i koji ste na svoj način preko likovnog izražavanja, rečima pisali o svojoj školi, o svom životu u školi, događajima, lepim trenucima koje su se dogodili ovdje. Kao što vidite, danas je naša škola mnogo lepša nego što je bila na kraju prošle školske godine. Imamo nove prozore, imamo deo ograde sređen, deo fasade, ali ono što bi ja ovom prilikom htela da kažem, to je da smo od početka godine dobili još jednu donaciju, jako vrednu, zahvaljujući našem bivšem učeniku Dejanu Galeviću, koji je prvi savjetnik naše ambasade u Berlinu, koji je zahvaljujući firmi Sviskom obezbedio za našu školu 32 kompjutera i laserske štampače. Tom donacijom ćemo mi unaprediti obrazovno-vaspitni rad i formirat ćemo jednu multimedijalnu učionicu sa 32 kompjutera, gde će svaki učenik moći da sedne za tim kompjuterom i u okviru predmeta raditi pismene vežbe ili bilo šta drugo. Eto, ja se posebno radujem tome, mislim da je to jedna jako važna stvar za školu. Imamo interaktivnu tablu koju ćemo najvjerojatnije usposobiti i aktivirati u toj multimedijalnoj učionici da bismo osavremenili rad. Evo, sada ćemo krenuti sa dodelom nagrada. Najprije ćemo za literarne radove Branka Stančić. Izvoli Saša. Tara Vučić. Iva Čirić.
za likovne radove nagrađeni su prvom nagradom Luna Podkrstić. Ana Marinković. Ana Veljković. Natalija Rosić. Bravo. Lana Popović. Sanja Krstić. Drugo nagrada nagrađena za Sara Lečković. Jena Sara. Pani Stovija. Jelena Nikolov. Marko Vasić. Anja Vasić. Trećom nagradom nagrađena je Nina Alekso. Kristina Jovanović. Mila Božić. Izidora Petrović. I Ljubica Panov. Pokladeni su Matija Ilić, Una Antić, Nova škola i odmah nagrada, Zofija Denčić, Ana Jovanović, hvalim na učešću na nagradnom semastru i da vam poželim da i dalje u životu budete tako aktivni i gajite pozitivne životne vrednosti. Hvala.